Dobro jutro svima. Evo ga, mama me sprema, idem u dom zdravlja. Eto, malo sam mamu zafrkavao. I mama mi tu govori da ću ići ortopedu. I da će mi kupiti uloške ortopedske. Cipele ortopedske. Evo, cipele. I svašta nešto. Šta mislite, ljudi? Da li je to normalno? Pa ja ne razumijem tu svoju mamu. Kakvi su to ljudi cipele? Evo, mama tu nešto radi. Ide tata pogledati. Možda je može pomoći. Evo ga, tu nešto žnira. Žnira nešto tu. Sad ću vidjeti šta ja tu mogu napraviti. Pogledat ću, možda je povučem nogicu van. Evo, tata me snima. Evo ga. Veselim se, da. Veselim se. Evo ga. Mama tu nekve čorove radi, jao meni. Uf, šta je to, neka mašnica. O Bože, ja to ne vidim. Gledam stalno plafon i u maminu kičmu. Evo, mama me dira za nos. Sram je isti bilo, gle. Evo, auč, mama, auč. Mama se beli. Mama se obeli. A zašto se ti mama beliš? Daj, stavila mi je dudu, ljudi. Jao meni, Bože moj. Zar je to moguće? Evo, dira me po trbuhu. A taman sam jeo. Da. Evo. Ajde, tata, stavi me u kolita. Oču, ma tata, mama. Oču. Mama, i ti se moraš obući. Da. Mama, imaš jako lijepi jezik. Kaj si postala ptica? Da, vidim da si postala golub. I stalno gugučeš. Da. Da. A gugu, evo opet nije sa gugu. Da, evo. Šta ona radi? Pa nisam ja lopov. Da, evo. A, veselim se, sad će nju probat malo frknut nogom. A gugu? Da, evo. A gugu? Da, da, gugu. Samo ti meni daj gugu. Evo ga. A kod mene to mama nosi? Joj, Bože, Bože. Dragi Bože. Dragi Bože. Idemo u kolica. A joj. Ja moram namjeti krevet. Da. Eto ga. Sad sam u kolicima. Joj, Bože, Bože, Evo, Bože. da se zabavlja se s tatom malo. Da, Malo eto. tu napravi reda u sobi. Da. Uf. I lijep vas da tišim u Da. A kaj je ovo, Pikachu? A dobro, a budi mi Rigaču, ne? Ma kakva Duda, šta će meni Duda? Užas, Bože moj, Bože moj. Uf. Da. A ništa, ljudeki, vidimo se kad krenem van. Joj, čeka me putovanje do doma zdravlja, jao meni. Da, eto. Evo, još ide Da, i ovo evo. na njega. Nešto mi mama tu gura, kakav je to poplan? Bože Isuse. Pa ja samo s tim poplanom idem neku. Kaj je to, pomoćni krevet? Da, evo. Šta da radim, moram biti dobar i eto. Mama stalno nešto izvaljeva, ali Bože moj. Hvala su takve mame. Ali zato imam dobrog tatu. Da. Eto ga, mi se vidimo vani. Eto me, ljudeki. A nemoj ti govorit ko on kad spava, ne možeš ga. Pa vidiš. Pa evo, spava malo. Evo ga. Spavam, razmišljam. Šta će biti dalje? Ja vas prepuštam mami. I tati. A, malo škiljim. Iš, iš. A, sve ja... Da. Kaj? Da. Eto, a kaj drugo? Dobro. Eto nas, ljudi, opet. Da, eto, javio vam se Ivan. Vani smo. I idemo u dom zdravlja. Vidjet ćete sve. E, danas idemo na vrijeme, pošto nam je... Danas idemo, znači na vrijeme. Danas
dala sa opäť jednu cieplenie i to bylo. Tako je. Treća doza v cieplenia protiv rote plus obavezno cieplenie koje mora obaviti i pregled. Tako je. Vaganje i mjerenje. Tako je. Neće uzeti sve druga reč. Grozno put nam je mrzovoljna sestra počela prigovarat, a ne znajući da malo dalje živimo od, od doma zdravlja i da je trebalo dijete nahranit. Mislim, ja nikad mrzovoljnoj sestri nisam vidio. Mislim, pa prema bebi moraš biti ono omekanice da boli glava. I to su neke stvari koje mi nisu jasne, ali Bože moj. Došla nam je i rekla je da malo kasnimo, mislim ono, a čekaonica prazna, ono doslovce čekaju u redu od Mari i stolice. A danas ću, ako bude rekla da smo u vrijeme, onda će malo potkuriti ono s onom tematikom. Joj sestro, jedva sam čekao da vidim doktoricu i vas. Baš me želja mi. Tako da ono, a naravno poslije idemo mamina doručak i da, našli smo za krstitke video snimatelja, naravno dolazi se dvije kamere, bit će više ko svadba, ali dobro. I tako. Datum i dalje neće biti objavljen i sad radi nekih razloga na radi nekih osoba koji nam jednostavno zagorčavaju život i ne moraju znati. Biće video materijal krstitki, znači bit će ono kad sve bude iza nas. Eto, tako je što nisu zavrijedili da budu pozvani. Nakon svih ovih godina vrijeđanja i zlostavljanja, mislim da nije u redu. Razmišljao sam si da radi dragog Boga i radi crkve i radi svoje katoličke vjere pozovem da mi je duša mirna, ali ne želim da prisustvujem takvim nekim takvom nekom okupanju. A eto, ako hoće god moja supruga više o tome reći, a to je, ne mislim na njezine roditelje, da se živi naravno da bi ja svoju punicu pozvao i svekra, kako se ona kaže, ali njih nažalost nema, oni će biti prisutni ono duhovno s nama, tako da je. Da, tata vjerojatno je živ samo nam prvo gdje je završio. A mama je to nažalost prije 3 godine umrla. Da. Eto, neko Boga malo više o tome priča, o kome se radi, tako da. Kaj ima nešto? Ništa, pa evo rekla sam o kome se radi. Da. I tako. Kamere će snimati, video će izaći ili tokom tog dana ili odmah u drugi dan. Tako da, eto. Biće one najnužnije osobe. Prijave su zatvorene, znamo otprilike koliko će ih biti. I to je to, a mi se posvećujemo. Da. Odlasku u dom zdravlja. Jesi nas stavao? Ja, jesam. A kaj se tako? Kaj se tako ono?
Tako da, šta je gleda? Ništa. Pa daj se razveselim malo to. Ja sam ti kopija vremena. Ma, pusti kopiju vremena, onda možeš odmah otići. Na onaj svijet, ako si kopija vremena. Kaj bi se trebali imati? Ostavi da ti kupim. Kaj hoćeš da ti kupim, ajde reci. Hoćeš švicki? Kako da sam kavu, neću ovoga. Hoćeš švicki da ti kupim? Ne. Hoćeš šibja pola, sa ledom. Predano me zapiče za kranu želicu. A kranu da hoćeš? Eto viš kako naš. Ali ste se da malo sam pojesti. Doma imamo puno. Ono ko smo učili pekli. Pa da, imamo to. Mi se tako šutila u ruku za. Da se da se ne malo pojesti što malo. Čim imamo vremena, pa da ne mislim nešto po danas. Stigne mi one naše sestri uzeti. Pan tu go kavu. Reći, to vam je poklon za Božić. Da vidimo ko vam je dela. Teta. Gospođa. Gospođa. Slušaj. I? Kaj? Šta imaš planove da Božić začuje? Pa ne znam, čiti dvor. Opa. Dobro. Samo... Šta? Trebali bi nekakve... Pa dobro, budemo kubnice. Trebamo kubnice uzeti. Imamo onih... Još, mislim da su negdje gore ili negdje u ormaru. Ma kupit ćemo se imamo. Pa ne, pa ono ti je rađeno iz prirodnih materijala, onaj... Ono je jedna časna sestra radila. Joj, ono se sve poraspadalo. Pa nije se baš sve poraspadalo, zašto se tako prema... Boga, ono je sve poraspadalo, ono su u dijelovima, sve prošlo. Jel ti znaš da smo ove godine imali uređivanje stana? Pa znam, ono, to ti je... Pa dobro vidjet ćeš, vjerit ćeš se, samo ljudi. Ja znam da bi ti to cijelom htjela metnat na bordo. Ali to ti nije za bordo. To se je sve raspalo, to je od vrućine se razvuklo. Časna sestra, to je staro, to je ne znam koliko, to je šta, 3 godine staro, to je, to se sve raspitalo. Znam ja šta ti sad hoćeš. Užiš? Ja ću kupit ove godine umjetni bor. Najvjerojatnije. Sa gotovim kuglicama i sa svim. Jer ja nemam kam metnut pravi bor. Eto. Kvadratura stana nam je tako. Nemam ga kam ukačit. Tako da ne znam. Kakav će bor uopće biti. Ne razmišljam oće li biti. Jer... nemamo mjesta. Zviđa si da nam i kolice smetio nigdje. Bebi kolice nema nije svoj parking. To je tako. Niti imaš ulaza normalno, niti ništa. Ne znam. Nemamo kam staviti. Onda ni ne pitaš šta će mi da pomoći. Sam pitaš sam odgovaraš. A gle, razmišljam... Što ti ja reći? A gle, ja ne znam gdje da metim bolje.
onda mora bijeli element izaći van. Razumiješ? Nešto iz boravka moramo prenijeti. Ili mora otići šivač mašina. Neko mora otići. Hajde reći, gdje bi taj boravak? Evo, ja te lijepo pitam. Gdje bi neko na taj boravak? Pa možemo nastaviti kinu. Odlično. Gdje ćeš borne i... Pa na nešto gdje je ovaj... Gdje je ovaj, kako se zove? Bijeli ormar. Bijeli ormar ćemo postaviti u sobu i... Ne znam, budemo... Možemo to napraviti, možemo... Ne znam, ono, šivač mašina bi trebala otići na gornji kat, jer ona ničim ne služi. Bijeli ormar bi trebao ići na mjesto šivača mašine. A kad izađe bor, tamo bi trebalo kupiti nekakav element ili nešto, da se može nešto iskoristiti, i to je to. Znači, treba to do kraja urediti, treba kupiti nove prozore, eto, treba krov srediti, sredi prokišnjava. Da, ljudeki, ako se pitate čemu pričam, krov je jako zapušten. Tako da znate, da ne moram više skrivati. A sad ću vam reći zašto. Sad ću vam reći zašto, mogla bi se i moja supruga uključiti. Kako je njezina mama umrla, Kola je dobio ujat kuće, a Pola moja supruga. I dok se jedan dio od ujeg uređiva, tamo se selila druga ujna sa svojom kćeri, to okej, svima. Međutim, kad je Gordana ušla sa mnom u vezu i htjela je početi život sa mnom, ujna je otišla, jer je bila u Puli, donijela je cutka, otišla je sama dole i sad prije par mjeseci, kad je počela sa etažiranjem i nešto, krov je zajednički, to je po zakonu. Tako da se to odmah zna. Kad smo joj rekli da idemo na pola-pola, dobili smo kratak odgovor od nje, da ona neće raditi, subvencionirati krov, jer smo mi nju izbacili kao prvo i prvo. Gordana nju nije izbacila, otišla je sama, kao drugo i drugo, to je Gordanin stan. I znači Gordana može pravljati ko će biti u tom stanu ko neće. Tako da on. A kad dođe etažiranje, bit će zajedničkih dijelova i svako će se morati držati zajedničkih dijelova. Tako da... Ako ja budem sufinancirao cijelog krova, ja ću se lijepo upisati na taj krov, mislim bezobrazno, ali nju će se teretit, tako da ono, mislim, ne. Eto, može me supruga pokrit, da ne mislim da je neka lažna. Jeli, draga? Tako je. Da se ti malo uključiš u taj razgovor. Pa evo, sve ti već. I ja sam upravo i nije. Jesi. Tako da on. I da, radila nam je velike probleme kad je maleni došao i slala je jako uvređujuće poruke da sam čak i svoju mamu morao uključiti.
i da je mama otišla s njom dolje razgovarat i da se je žena praktički pravila mutove, da poruke su kao poruke, da to uopće nema veze s time i tako neke stvari. I, ali sve ćete vidjeti u nastavci. Tako da još će biti razgovora o tome. Šutit više neću, mora neko nešto znati. Evo, kratko, njedin muž se je povukao i to je to. On je rekao da njega to više ne dira, da smo svi mi punoljetni, da znamo svi šta u životu radimo. Eto. A mi se sad posvećujemo... Mi upravo stižemo pri dom zdravlja. Da. I sad ćete vidjeti prolet tamo. I to je to. Sad druga reč. Ja se prolazio pored osnovne škole. Da. Sada jedna strana oči, parkiranje s druge strane ogleda. Sad ćete vidjeti sve. I to je to. Ne znam šta drugo reći. Ne želim nikom jedan pa kostit, ali tako. Da malo znate stranu priče kako mi živimo. Eto. Da nam nije u životu bajno i sjajno i da se borimo. Eto. A sad ćemo snimati ulazak u dom zdravlja. A mi se vidimo. Tako je. Eto ga, ljudeki. Evo ja ti dajem mjesta da lijepo prođeš. Evo nas. Vidiš, već su sve te vrata otvorene. Svi znaju da dolaze youtuberi. Mi stižemo na vrijeme. Mi stižemo na vrijeme. Koliko ja znam, bolnice se pere kasno na večer. A ne ujutro. Ovdje treba knjižica. Krivo priču. Reći. Neko ne znam možda uzat temu koja nije po propisu. Reći mi slobodno. Reći mi slobodno. Sve u redu. A kaj je onda bilo? Ona se kravu hvatila za vino. A tebe ovo čujem? Ništa. Ako jesam reci. Ja već imaš 19 minuta. Kaj? Pa ne znam kaj je vama.
Recitiram. Da vidite malo šefa sa satelitskim antenama. Jel šefe? Jeste dobro? Srećo. Bože se. Spava ko gri. Ko grički top. A sad ljubavam. Sad bi se ljubavam. Jel, sad bi se ljubavam. Ha, dobro. A, Bože moj. Ljudiki, vidimo se u nastavku. Eto, dragi naši, idemo prema mojoj mami ili Ivanovoj. Idemo do doručak najprije. Da. I onda idemo do Goljaka. Jer je naručen za ovaj, sve fizijatri da moramo naručiti, zato što ima... Imam problem sa glavicom, znači da basuje i to pa... Izbija se na krivo. Da, izbija se na krivo, Tako, znači, nije to... A ovo što čujete u pozadini da plače, to je sad cijepljen pa zbog injekcije plaća. Da, tu ćemo preći, ali tamo... Da. Eto. Preći opet primirio. Da. Eto. Eto, nema šta, nema ništa. Dobro, što se sad... O, dobro. Kiša pada. Trava raste, gore tebe. Da, mi smo izdali kišobran. A, moja Boga. Moram na sve misliti. Pa dobro, kad moramo, da ćemo misliti na sve. Eto ljude, ću što drugo reći. Mi idemo do bake. Vlog i dalje nastavljamo. Ivan će opet u bake, ali nisu uvijek tu. Da se ga vodi po ovakvom vremenu nekom. Da je sunčano i toplo, da, ali mislim da ne. Mi se idemo na Goljak na fizijatru. Da. I probat ćemo ga ugurati i javiti odmah doktorici. Tako da je to to. Da. Eto. Vi nas redovno pratite. I tako da, eto. A u drugom dijelu vloga, nadam se da će moja supruga biti malo više pričljiva. Ja sam to vrijeme ovo, kad kiša pada, tako pa, sam i ja. Ali ljube moja, ja sam na šta znači, onda bi trebao se doma spavati. Pa ne, ne, još ne pokažem. Da. Eto, a mi se vidimo u nastavku. U nastavku, tako je.
Eto, dragi naši, male nije kod moje mame ili kod njegove bake. I sad idemo prema Goljaku. Idemo se naručiti za fizijatra. Tako je. Kao što smo rekli da smo išli od doma zdravlja, Majin ima neki neobičan razvlačenje glave prema, povlačenje glave prema gledajući prema natraške. I to je doktorica primijetila i rekla je da moramo to ići fizijatru. Da, što prije to bolje. Da. Bila nas jedna naručila, ali pošto sam ja išao na taj nečuveni centar Goljak, specijalna bolnica, kako hoćete, specijalna škola, tamo imaju fizijatra za klince i idemo se naručiti. Da. I vidjet ćete sve dalje. Eto, dragi naši, mi smo na Britancu. Mali je dalje kod bake, ostavili smo ga na čuvanju, evo. Mi idemo polako, vidite, britanski trg iza nas. Da. A moj suprug valjda boli uho. Mogla bi na kontrolu uho, grlo, nos. To ti je na šalati. Nije na šalati, nego meni na vinogradskoj. A tebi na vinogradskoj. Da. Pa dobro, onda ćeš se naručiti. Ali trebala bi se, već nisam dugo bila. E, onda bi se trebala. Da. Trebala bi se onda tamo naručiti. Tako da ja popijem malo i kupicu vina, ne? Jel' tako? Jel' su vinogradskoj pije vino, pije su. A na šalati je salatu. Ha, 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 jako duhovito. Pa ne, pa jako duhovito. Da. I tako, ljudeki moji dragi, eto, vidite i sami šta je život. I onda kad vam neki ljudi zagorčavaju i rade vam teške probleme, a Bože moj, ali da to postoje stručnjaci koji malo lječe živčike. Ali dobro, tako da znate o čemu će se raditi uskoro. I to sve. Život je jedan, ne znate kaj vam ga nosi. Mi sad idemo u specijalnu bolnicu Goljak. Jeste, vidit ćete izvana. Fizijatru, naručiti malo za fizijatru. Da. I tako, eto. Ova cesta, ne znam jel se vidi, možda se vidi. Ja sam bio kod predsjednika Zorana Milanovića, kod predsjednika Republike. I dali su nam podršku za naš kanal. Imali smo privilegiju, znači moja menadžerica, sadašnja i buduća kuma zapravo, koja će tek postati za nekih tjedan, dva. I eto. Tako da, eto, našem eko obitelj nije dao, svi su nam dali podrške, a vidit ćemo do godine šta ćemo i dalje raditi. Eto. Ajde, Gogice, ljubavi, srećo, ljubavi. Pa ne znam kaj da kažem. Ne znam da ćemo dobiti 100 eura svaki. Haha, da. Da. Baš. I da ćemo, da ćemo dobiti sponzorstvo Tonda Crijepa, da će nam sredit krov, da bude akum pakum. To bi baš bilo dobro, ali... Sa krovnim prozorima koji se otvaraju na mobitel. To bi bilo dobro samo sa mnom. Da. Kako se ono kaže, kad prdneš na mobitel da se prozor otvori. Da. I tako. Jel tak, ljubav? Da. Malo gubancija, opet radovi. Pa će, radovi, radovi. Stalno radovi. I eto. Šta drugo reći? Nije mi drago što se ovo dešava sa našim sinom, ali... A možda nije ništa strašno. Ma možda uopće nije ništa. Da, možda vam... Znate, to vam je normalno. To vam je čisto je... Pa dobro, ako kažete da, to, da će s vremenom prestati, onda da, ali vidjet ćemo, mora, možda mora sad, možda je to i nagli skok u razvoju, pa... A je, da. Pa ga onda sad to... Istina, istina. Da. Eto, šta drugo da vam kažem, ljudi, dragi. Eto.
odmah smo se primili posla da to mi naručimo, naravno ja ću doktorici odmah i poslat mail da ima i to sve. Ima ti ona to u sustavu? Ha, ne znam. Samo pošalji mail da, da je naručeno, a ona ti u sustavu ima to. A misliš da ima? Pa mora imat. Dok otvori karton mora vidjeti. Aha, pa dobro. A kaj si postala doktorica? Jeli? Pa ne, pa imaš sad sve. Aha, kao što je i meni moja doktorica, jedan put nešto sam za koji nama tražila. Kaže, ne, ne, ja to imam. Aha, to ima. I ima kišobran. Ono, i si moja doktorica na Bukovcu uopće prakse, nešto što sam je pitala za neki nalaz. Kaže, ne, ne, imam ja to sve skupa. Aha, ne moraš mi da, ne moraš mi slati. I kišobran ne od TV-a ima. A joj, daj mi se, zari. Hoćemo mi ipak negdje na kavicu sjesti ili nećemo? Čuj, znaš da mi imamo biznis. Mi imam nešto zezda. Dobro, budemo, čekaj da vidimo. Grlo, ne. Budemo mi sjeli na kavicu i na rakicu i na jedan, na jedan viski ili, ajde. Ili Jäger Cola i dobro. Šta? Ajde, ajde. Puma se mrknu jedan Jäger Cola, da ti to probaš. Da, da. I onda ćeš pjevat božanske pjesme. Pa kud ti juriš? Nikuda. Pa daj uspori, bo. Da. Ako ja moram nitro radit, onda reći. I tako. Ljudeki, mi se vidimo ispred bolnice. Tako je, više zagubio. Eto, dragi naši, mi ovaj vlog privodimo kraju. Sve smo obavili što se tiče našeg malo sina. Malo naručili smo ga. Da. U prvom mjesecu će biti, ako da. Ne i ranije možda. Da. Tako da, eto. Ipak smo si uštedili 2,5 mjeseca ranije, kaže u četvrtom, znači, tri i nešto sitno, možda i ranije što je rekla moja supruga i to je to, a mi se vidimo u našim daljnim videima, bit će ih dosta, tako da, eto. Eto, to je to. Uspud, danas završavamo vlog. Da, uspud nam se i krstite bliže i eto ga. Da. Samo je neko preusmjeravanje šta i tako, eto. Jako je loše vrijeme bilo, pa zato malac nije bio s nama, ali zato je moja mama ili njegova baka uskočila i to je to. Da. A mi idemo sad svojim daljim poslom. A do tada... Lijep pozdrav. Da. I daj se malo nasmiješi, ajde. Smajli. Da, idemo tu skrenuti, da tamo nas preusmjeravaju, ne znam zašto, ali Bože moj. Da. Ajmo, smajl. Da. I to je to. Pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, presvučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... On tu predivni. Danas je 9.6. Datom govorim da se zna kad je mali. Mislim da. Da, čekaj. 8.7. je bio. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Pozdrav.